Ne da snim ić. Smrdla sam se onom kokošijom odijelom. Ješ ga. Ja sam stala s njim. A jel se vežbala ona? Šta ja znam ako hoćete? Ja neću. Što bi rekli još malo pa sad će. Aj, pa sutra bi da naravno. Ne mogu ja da vam stvarno najkopiju iz trtlja. Pihčki. Što si... Jo, valja, sutra pije putara bu. Likotić, ja? Išla sam od tebe, srećko. Što si u kavu stavila? Ko mi je to stavio ruke na kavu? Ko ti sebi tu bazen? Ja. Hajde malo, e tako, ja. Hvala Bogu. Ja, tako. Mame gličke krine. Škoda za dobro vreme. Mame gulica to, znaš. A ko da gledam uvijek, će mi se skreveta reći, obucite kostime. Pa da. Morat će neki šlogira. Jutro nas budi alarm onaj, kukuriku! Čudo nije danas, šta je bilo danas biš? Danas ponedeljak. Danas su dvije dobre pesme. I get no doubt. I get no doubt. To je bilo još nešto. A bilo je ono... New Kids on the Block. Koja, koja? Kako ih ja zaboravim, brate, ja poslije 10 minuta ne znam koja je bilo. Ja jemo. Ne znam koja mi glavu nosi. Bila je ona, isto njih. B-52. Jeste. UB-40. Koja lista, a? Koja da bez zlata liste? Who's the fox? Karlo, jes ti lista? Karlo, Karlo. Ovo mi je najsumnjiviji danas nešto. Jaje nestaje. Jes ti lista? Neće to kažem. Zaravi. Marko je lisac. Marko je kvasac. Kvasac, kvasac. Da. Molim! Nisam ja lisac. Ko je lisica sva? A šta koja se je vana? Znaš šta, moje ajde sa mnom krevet čas. Pa ko će nek mi ga iz ruku otme? Pa šta je ako mi nestane jaje, mislim, šta? Ja ne dam svoje. Stvarno, bolje ti da nestane jabuče. Ako želi neko neko ga. Sad ja tebe mislim. Pa ako je neko ga mogu, jaj sam. Jer kako, nama je rečeno. Nama je rečeno da ga držimo u gnezdu pored. Ne mogu ja držati, posuti slamom. Ne, ne, staviš gnezdu u krevet. Ma da, spavat ću se. Sad ćemo. Slamu u krevet. Sednete na jaje, brati. Ja sam mogu samo tebi da ukradem jaje. Može. Stvarno, šta će mi jaje? Zamisli jaje na ovu ženu. Pa čik neka ga izvadi. Ka kukavica. Serviraš ga onom peniru. Ali nije pošteno, mi svaki dan ima po 3 da nosim. Šta je Miroslav? Si živ? Jednim delom. Ajde se sunčemo. Ne, ja sve razmišljam, ko su ti što sad vise na internetu, na to sajtu gdje smo Miki? Da, Miki nikako, ali nekako da razmišljam. Ko te budale ide, balu majku? E, ne, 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 dobro. Miki, evo, ja sad ispadnem iz kuće, ja ću da visim na internetu. A dobro, ti zato što nas znaš. Iz WC-a ja snimam. Ti zato što nas znaš, ali... Ja ću ići, brate, kad... Ajde, razumijem, Miku, Adu Mariju, zna nas, žena. Ja ću ispadim nešto. Ali znam iz te koliko nas ne zna, ono kao... Ne, ne, emitiju se na internetu iz WC-a i iz ispovedonice. Samo daci na tuširanje. Ha? Ne. To ima posebna ikonica tamo. Da. Specijalno. Posebno dolar iz toga ono sam uplatio. Ma ne ide 100%. Koji? Ja ga tražim. Možda idu. Skonto se kad se daža tuši. Ništa se ne vidi. Možda evo ćeš da ideš po kući. Niko ne gleda.
Sada se dve cesta nedelje, ali se daje tuška binjetin da je zamagljena. Pa jesu, da, ovo je zamagljeno to. Pa šta je vezi da nije zamagljeno? Nije, nije, nije gore, ono sam samo dole. Ljudi, ljudi, pa to nije sramota. Čovjek te život proveli, nisiš ga plazi, jebeo, šta on da kaže? Jebi ga, što ćeš? Da su bile, drugačije bi razmišljali. Meni, samo kad bi neko ponudio neke veće pare, ajde se prošetaš golku, Beograd, Bože. Neće. Ja sam prijavila da će godine Hrvatske. Ali pored skupštine, i da zapiša na skupštine. Ma ja se nikom neću prijaviti. Pa ni ne možeš. Dva, tri dana stao na karantin, ja poludno. To jeste, treba sve probati. Meni nikad lepše nego to karantinu. Još kad zapuno za nekoga kola i dupi doručak, ja sam spavo i jeo i pio Coca-Cola. Treba sve probati, ne treba pretjeriti. Ono gladam, da ti tražio. I oni ti dali. Pa da. Da li mu ovo što nisu pojela već ovaj? Beli. Dobar je, brate, ovaj. Tebi garan. Šta? Sremac. Luk. Luk. Beli. Ne, dolazi. Ako neko na treniriću i kaže... Kaže, dolazi.